Ona je legenda naše narodne muzike. Žena posebnog glasa, energije i harizme. Uz nju lepše mirišu i jorgovani, tuga je nekako lakša, a i radost sve veća. Ovo je samo jedna od priča o Vesni Zmijanac. Vesna Zmijanac, iako rođena u Nikšiću, detinjstvo provela u selu Kovači nadomak Kraljeva, je li tako? Da, svuda sam provodila detinjstvo, malo u Kraljevu, malo u Sisku, malo u Nikšiću, malo u Beču. Onako kako su moji roditelji, oni se šetali pa šetali i mene, tako da sam ja jedno
dete od samog rođenja bila kosmopolit i i sad pravo da vam kažem ne znam gde sam. Ako me pitate gde sad živim, takođe ne znam. Opet sam tamo ovamo i gde se nađem, tu se snađem. Osnovna škola završena u Ribnici. Ribnica Kraljevo, da. Nije čak ni cela osnovna, do sedmog razreda osnovne. Onda me mama odvela za Beč i onda sam nastavila tamo osmi, deveti i srednju do treće godine, a onda sam propevala. I tu je bio kraj mog školovanja, ali ne i čitanja. Da se prisjetimo tog prvog pevačkog angažmana. Beše nekih 15 godina, bivolja, ako se ne varam, kod Kruševca. Otkud Vesna u kafani? Otkud? Pa ja nisam izlazila iz kafane u svoje mladosti. Mnogo sam volala kafanu, volim i dan danas. A bivolje je...
U stvari, moja tetka je tada živela tamo i sada. I ja sam nešto otišla na raspust kod nje u goste. A onda je moja sestra, koja je tada svirala harmoniku, kasnije klavir, svirala tu negde u nekoj kafani i dali su mi nešto da pevam. Nisam ja tu nešto imala angažman, meni su dali da pevam jednu pesmicu. Nisam ja baš toliko bila u to vreme sigurna, ne da nisam bila sigurna, nego nisam znala ništa. To je bilo strašno kako sam pevala, ali to su recimo neki moji počeci pred nekim narodom, pred nekim svetom. Ono što je za sve ove godine ostalo kao nepoznanica je to od koga je Vesna nasledila talenat, ljubav ka pesmi. Cela familija po majci je dobro pevala. Svi su bili vrlo veliki sluhisti.
Iako kasnije kad sam čula i mog tatu, on nije peo, ali je dobro zviždao, što znači bio bi dobar muzikant da je svirao nešto. Ali mama je imala mnogo lep glas i mislim da sam na nju po glasu. Navikli ste da vam pevam, da vam pevam pesme žive. Što mi noćas duša plače, njegove su oči krive. Što mi noćas duša plače, njegove su oči krive. Ne kumite crne oči, ne kumite ruke bele, ponovo bi moja negra u zagrlja i njegov htele. Ne kumite crne oči, kako prelomna godina bila je 1981. Prvi album, ulazak u studio, više nije bilo singlova i negde zvezdani put se otvorio. Ljubi me, ljubi, lepota moja. Pa to je lepo što vi to sve tako dobro znate. Ja više moram da vam priznam neke stvari, nekih stvari ne mogu ni da se setim, pogotovo ne koja je prva, koja je druga, koja je treća.
recimo prvog albuma Ljubi me, ljubi lepoto moja, to još uvek znam, ali verujte mi šta se dalje zbivalo, pa imam 17 albuma, tako da kad je koja bila po redu, koliko je šta prodato, to otprilike onako. Mnogo toga se u mom životu izdešavalo za ovih 33 godine, koliko ima to, 34 godine. Tako da, blago meni, dok je meni vas koji to sve uredno pratite i znate. I lepo je da me podsjetite na to lepo vreme. Podsjećamo vas uvek na ono što je vredno i na ono što traje. Onda se nižu albumi za albumom. Otprilike na neke dve godine svaki album sa sobom donosio je neke nove pesme koje su bile hitovi, na radiostanicama bile i ostale. I kad neko ima u svojoj karijeri nekih, pa da kažem, 170 pesama, a preko 100, malo je da kažem hitova, kako uspe da ostane onako čvrsto na svojim nogama na zemlji? Teško je to objasniti rečima kako uspevam, barem kad sam ja u pitanju, da ostanem na svojim nogama. U stvari, ja nemam svest o tome da li uspevam ili ne uspevam. Nemam čak ni nameru da opstanem ni da ostanem. Jednostavno, ja pevam i onda kad se umorim da pevam onako kako to treba, mene nema. A onda se poželim ponovo da pevam i vratim se i pevam. I to je kroz ceo moj život se to provlačilo.
ja nikad nisam imala nameru da nešto radim. Ja nikad nisam imala svest o tome da to treba da bude remek delo ili da ću sa time postići neke velike uspehe. Dakle, ja sam jednostavno, kad je trebalo ili kad sam trebala da pevam, pevala. Sve ono ostalo je nekako išlo usput. Kasnije sam shvatila, znate, da moram i dobro da izgledam, pa da svašta neke stvari koje su potrebne, ali nisu neophodne, to sam usput učila, ali sam na samom početku jedino shvatila da moram dobro da pevam. I to sam i radila ceo moj život i dan danas to radim. Ono što je u to vreme drugim pevačicama možda bio san,
za Vesnu Zmijanac to je bila igra. Pojaviti se u to vreme u nekim serijama, nekim kultnim filmovima, je to bio egzibicionizam, koja od toga imao više koristi, filmadžije ili Vesna Zmijanac? Da vam kažem, to je bilo na samom mom početku i u mojoj ranoj mladosti. Nisam se ja tu mnogo ni pitala ništa. Bila sam prosto lepa i mlada i dobro sam pevala, kažu. I vrlo atraktivna i interesantna svima. E sad, ja sam imala sreću, pa su me odmah čuli ljudi iz PGP RTS-a i oni predlagali te neke stvari koje meni, moram priznati, kad sad malo bolje razmislim, i nisu nešto koristile. Znate, ono, punih 2, 3, 4 godine niko nije znao da li ja pevam ili ja glumim, šta ja to radim. A ja sam tada imala veći vetar duo oko kuće i Ljubi me, ljubi, lepoto moja i kao neke hitove. Međutim, uporno su novine, ako je bila neka naslovna strana ili neki članak, glasilo je glumica. A ja u stvari sam bila, ne glumica, nisam nikad bila glumica, samo to ne znam da glumim, bila pevačica. To jest, htela da budem u to vreme, još nisam bila neko ime. Ali eto, znate, neko se rodi da ga prosto traže svuda. Sad malo bolje kad razmislim, pa možda da sam se okrenula glumi, isto bi bila neka Vesna Zmijanac na tom polju. Sigurna sam da bi bila. Znači, ovaj život mi je dan da zabavljam neki narod ovako ili onako. Kad to kaže Vesna Zmijanac, to zvuči ovako, a kad ja to kažem, da kažem jednostavno žena sa harizmom. Oko mene raskoši kućima.
U današnje vreme pevači nekako u pežorativnom smislu govore o festivalima, o nagradama. U ono vreme bilo je jako laskavo priznanje koje niste mogli da kupite. Poneti priznanje pevačica godine i to više puta. Pa onda pobede na Mesavu. Pa pobeda jedna na finalu posela 202. Radio Beograda. Raritet u to vreme. A sve to tako mlad i sve to dobiti. Da, to vreme je bilo vreme istine. To vreme je bilo, postoje zakon po kojem je, recimo, pevač godine mogao da bude neko ko je imao najveći tiraž te godine. Na poselu, poselo 202, ja sam 3 godine uzastopce pobeđivala. I to je bilo direktno glasanje publike i tu nije bilo ni teorijske šanse da se nešto doda ili oduzme. I to je zaista bilo vrlo teško, ni malo naivno. Pobeđivale su pesme na poselu. Dakle, ja sam na poselu bila 3 puta pobednik. Posle mene Dragana Mirković preuzela štafetu, što mi je mnogo bilo drago. A 6 Oskara uzastopce sam dobila. Znate, Oskara dobijete kada ste sveukupna ličnost. Tih godina ja sam radila turneje po 100 dana od Triglava do Đeđelije, duple koncerte u danu. Obarala rekorde u Ciboni, Zagrebu, u Zetri, Sarajevskoj. Beogradskom pioniru. 3 dana uzastopce, 3 Tašmajdana, 12 Sava centara itd. Znači, sve to zajedno, na čelu sa velikim mojim hitovima koji su u to vreme i dan danas su to veliki hitovi i užasno veliki tiraži. Oni su diktirali ko će biti pevačica godine i ko će dobiti Oscara. Znači, nije mogao da dobije Oscara neko ko ima samo hit. Niti je mogao da bude neko pevač ili pevačica godine, ako sve to zajedno nije bilo podmireno. To je bilo zaista vreme kad nije moglo lako da se dođe do neke takve titule. I odlučivali su zaista upućeni ljudi u te stvari. Ni tuge, ni radosti.
doći će druga u život tvoj. Nije meni mesto kraj tebe, ne mogu više da ožene sebe. Nije meni mesto kraj tebe, ne mogu više da ožene sebe. Ja ću već sutra biti daleko, a tebe vidim, već čeka neko. Ja ću već sutra biti daleko, a tebe vidim, već čeka neko. Tih godina nekako je estrada bila vrlo uštogljena, da ne upotrebim pregrub izraz sterilna. Vesna Zmijanac unela je neku novu energiju i neku novu pometnju. Kažu moje kolege iz tog vremena da je patentirala kožni minić, pa je pravila duetske pesme, kako da preskočim, tiraž od 900.000 prodatih nosača zvuka, album Jorgovani, da ne pominjem neke druge cifre, ću se sigurno pogubiti. Pa je onda i kasnije, nekih, ajde da kažemo, par godina ili malo više, sa Bajagom je bila također ovaj saradnja. I uvek nešto novo, uvek nešto što je izazov, nešto što niko nije uradio. A čini mi se da negde prava konkurencija nije ni postojala. Da je Vesna Zmijanac sama sebi bila najveći konkurent. Da. Ako sad malo bolje razmislim, nije postojala konkurencija u smislu sveukupnosti. U pesmama možda i da. Bilo je i tada lepih pesama i velikih hitova i velikih tiraža. Nije bilo kao mojih, ali je bilo. Ali nije samo tiraž u pitanju, malo pre sam rekla. Moralo je sve da bude. Znači, moralo je da bude i tiraž, morale su da budu pesme koje su hitovi, trajni hitovi koje zna ceo svet. Moralo je kasnije, kad se to sve sabere i dobro da se izgleda, moralo je da bude solistička turneja, ne samo jedan koncert ili ni jedan, a hitova onoliko. Jer koncerti su opet jedna druga delatnost gde vi dokazujete svoju ličnost, svoju hrabrost na kraju krajeva, da bi potvrdili i taj album i te pesme koje nosite. Jer imate mnogo pevača koji su imali puno hitova, ali ni jedan koncert. Nije lako odraditi jedan solistički koncert. Ja iza sebe imam 1120 solističkih koncerata i punih 5 godina sam radila turneje po velikoj našoj tadašnjoj zemlji i kasnije na svim stranama, po celom svetu. Dakle, moralo je to sve zajedno da se sklopi u jednu ličnost, da bi
eventualno trajali do današnjeg dana. Kad kažemo da li sam imala konkurenciju ili nisam, ja to sad ne mogu baš ni da ja prosuđujem da li sam ili nisam, ali imam utisak, jako bih vola da vidim neku malu Vesnu Zmijanac koja bi imala sve to. Da ne zvučim neskromno, ali to zaista nije lako. Godina je prošla, a na mome srcu leži ista želja. Ne mislim na tebe, ne želim te čak ni kao prijatelja. Mojom ulicom ne prolaziš, ali mi u snove dolaziš. Meni dušo duguješ još to, da budemo noćas zajedno. Ja ne krivim nikog, jednostavno nije nam se dalo. Ali tako želim da te noćas zagrlim još malo. Da se naše usne sastave, a petlovi da nas rastave. Meni dušo duguješ još to, da budemo noćas zajedno. Ljubit ću te sve dok traju zvezde, a želja mi postaje sve veća. Nek ti jutro miriše na mene i nek te na mene uvek seća. Nek ti jutro miriše na mene i nek te na mene uvek seća. Kunem ti se svime, od sada ću piti samo crno vino. Kap sa tvoje usne i još litar ne bi li me podsjetilo. Kako ljube usne najdraže, kad se tako strašno požele. Meni dušo duguješ još to, da budemo noćas zajedno. Ljubit ću te sve dok traju zvezde, a želja ti postaje sve veća. Nek ti jutro miriše na mene i nek te na mene uvek seća. Nek ti jutro miriše na mene i nek te na mene uvek seća. I nek te na mene uvek seća. I nek te na mene uvek seća. Čudna je ljubav između novinara i Vesne Zmijanac. Novinari su uvek govorili o tome kako odlazi, kako se povlači, a onda, u stvari, potajno, negde u podtekstu, vratit će se. I ta ljubav je i do dana današnjeg. Zna se, kada je Vesna na naslovnoj strani, tiraži unapred prodati. Da. Ja sam u pravu kad kažem da je to ipak ljubav. Vrlo interesantno da neko to registruje. Ja sam sve ove godine između mene i novinara i medija postoji jedna nit koja nas veže, ali i to jednom čvrstom sponom. Ne znam kako, ali ja novinare obožavam. Meni oni nikad nisu smetali. Ja mislim da sam jedina javna ličnost koju novinari ne smetaju. I zaista sarađujem sa svima njima sjajno.
znali su oni da napišu u meni svašta i što je i što nije. I što treba i što ne treba ponekad. Ali generalno, kad malo bolje razmislim, voleli su me i vole me i dan danas. I ja njih volim. Sve. Ima tu puno moje dece. Podmlatka, ima onih starih novinara koji su pratili me od samog početka. Ima onih koji nisu više ni živi. Ima skroz mladih koji onako čak ne mogu ni da dođu do informacija o mom životu i o svemu, ali pišu, ali oni uredno pišu. I dive se. I ja se divim njima, zaista su hrabri, pojedini. Znam da mana nije mana, što se budim sama. Mana nije mana, prazna postelja. Povoda za ljubav meni nikad ne daš. Prazan je dan, hladna noć dok te sanjam. I za to sreću samo ovu pesmu tebi poklanjam. Znam da mana nije mana što se budim sama. Mana mi je mana, prazna postelja. Znam da mana mi je mana, mana što sam noću uvek. Treba će ti ova drama, bosa pospana. U sobi mrak, u duši strah dok te čekam. Kao da nikog drugog osim tebe nemam. Stao mi je sad, život moj, sve je stalo. A tebi dobro ide, ne misliš na mene ni malo. Znam da mana nije mana, što se budim sama. Mana nije mana, prazna postelja. Znam da mana nije mana, mana, što sam noću uvek sama. Treba će ti ova drama, bosa pospana. Znam da mana nije mana, što se budim sama. Mana nije mana, prazna postelja. Znam da mana nije mana, mana, što sam noću uvek sama. Treba će ti ova drama, bosa pospana. Ono što je svakako bilo iznenađenje, iako je Vesna Zmijanac to najavljivala, da će da napiše svoju autobiografiju. 2000-te su zamirisali Jorgovani, ali u pisanoj formi. Da, to je bilo jedno vreme kada ja trebala sam da snimam album, pa nešto nisam čula pesme. Ja ne mogu da uđem u studio baš tako lako. U međuvremenu sam piskarala nešto. Pa je onda bilo mnogo članaka o meni, pa sam to jedan dan povadila sve, pa malo prelistala. I tako, pokušala i piše tamo pokušaj autobiografije. Mislim da sam to dosta dobro uradila za to vreme. Barem sam bila iskrena. To dokle je napisano, to je to. Nastavak će biti tamo negde, o tom potom. Oh,
malo više sam zaslužila, bar malo poštovanja jedan dan. Nije život zrno peska u pustinji laži skriven san. Ni iskrenost nije prozor za rđalin gvožem okovan. Zašto sokole u tuđe gnezdo slećeš, bar mi otvoreno kaži što me nećeš. I na oštri kanđe raspori mi srce, neka znaju svi da sam umrla zbog izdajice. Bar poletim da živim samo jedan dan. Nije život tužna priča, svakom slovu suzu da ostavljam. Oda sunce mrvica je, pa da večnoj tami pripada. Zašto sokole u tuđe gnezdo slećeš, bar mi otvoreno kaži što me nećeš. I na oštri kanđe raspori mi srce, neka znaju svi da sam umrla zbog izdajice. Što me nećeš. I na oštri kanđe raspori mi srce, neka znaju svi da sam umrla zbog izdajice. Život zrno ili nije? Ne. Život je velika pojava. Život je mnogo moćna pojava. Mnogo zrna je život. Nije zrno, kak i zrno. Da je zrno, ne bi bili ovde gde smo sada. Život je mnogo golem. I golema pojava i svestranje i u jednom životu možete čuda da napravite. Treba samo biti mudar, treba dobro misliti, treba biti sad i ovde. Znači, morate naučiti kroz život da juče je prošlo, sutra još nije došlo. Danas što dobro radite i dobro radite, da bi vam sutra bilo dobro, onda će biti juče. Tako da, to bi bila moja poruka svima. Ona živi život kakav želi. Lišena, predrasuda, tabua. Čvrsto stoji na zemlji i zna šta hoće. Valjda zato je idol mnogih generacija. Što da kažem se, živa bila. Živa mi bila i živeli svima.